Ako čestitam, gledao sam te, igrala si celu utakmicu sa njima. Pa, to je valjda u krvi što se kaže. Veoma teška utakmica, veoma važna dva boda. Tako je bilo i na prošloj utakmici u Inđiji. Nismo iskoristili svoje šanse, ali je sada sve došlo na svoje mesto. Raduje me to što iz utakmice u utakmicu igramo sve bolje. Ono što je još važno, da ima mnogo energije, mnogo borbenosti, ceo tim funkcioniš. Jeste, to je jedan od bitnih faktora. One su veoma borbene, još samo da dođe ta realizacija na svoje mesto i nadam se da će biti sve kako treba. U ovoj ligi nema slabih timova i ne. Svaka utakmica je teška, jaka, nervozna, tako je, napeta. Tako je, veoma teške utakmice, svakoga može da dobije. Tako je. Nama je bitno na domaćem terenu da ostvarujemo dobre rezultate. Samo to da dobijemo i bićemo. Čestitam.